Miona gledao bilo koga. Upravo tako. Pa imam ja ambilane, iskreno, jebi ga, ljubomoran sam, šta da kažem. Šta kažem, imam svoje tripove, imam to, nekad prebacim, to je najiskrenije, neću da lažem. Oni su smanjeni, samo nama da. Smetaju, ali... Samo to, Jaljuše, da, možeš da staneš. Evo, stani ti, poslušaj mene. Ajde, izvoli. Nema šta da lažem, to sam i sa Mionom pričao, uvek imam taj trip i to je to, jebi ga, moram da se obuzdam, moram nekako da... Ali ko je u pitanju? Pa, eto. Moj neki trip, zadržat ću za sebe. Iskren da budem, zadržat ću za sebe. Mislim da imam pravo na to. Ali, iskren moram opet da budem. Stvarno nije ono... Moram da ovog puta kažem da stvarno jeste do mene. U mnogo slučajeva jeste kad me bocka, pecka i to kad ispiznim, ne mogu da kažem da sam kriv i ne mogu. Nekako bi po sebi, ajde da ne kažem šta, ali ovog puta jebiga, moram da kažem. I ne dešava mi se jednom, desi se meni s vremena na vreme. Sve okej, sve okej, onda ona džuska, znaš, ono malo me ne primjeće. Pa bio si sa njom dok se oblačila. Sve znam. Na žurki se ponašala sasvim normalno. Sve znam, sve si upravo. Pričaju šapu kući da si, kako ona gledala u pevača, da si ti rekao da se okrene drugačije. Na kog pevača, to ne. Tako sam čuo danas tu nazivu. Ma da mi popuše ti što su pričali, baš tom pevaču fura. Tako, ko je pričao? Ko je pričao pevaču, neko popuši. Evo, bebica je danas došao, neko je rekao da je neko komentarisao. Taj ko je rekao, nek se sagne, evo ja kažem, nemam šta da laže. Dužno poštovanje pevaču. Danas na zidiću smo bili. To svako ne padne na pamet. Ali Milane, evo, reći ću. Kad je bebica došao, pa ko god da je rekao. Ne, ja kažem šta sam čuo. Ko god da je rekao, neka istom popuši. Eto, to kažem. Kaže da je ona stajala ovako i da si ti rekao ovako da se okrene. Ko god je došao, bebica je rekao. Da je okrenuo devojku i da se tu posvađali. A ne da je gledao u pevača. Rekao je, bebica... Ja sam ga slušao, šta je tebi rekao? A znam, ja neću da laže. Bebice, rekao si da se posvađali zbog pevača. Ne, nego što je okrenuo devojku da ne gleda. Evo, Milane, iskreno... Tiše! Evo neki ona kaže da li ima veze s pevačem. Apsolutno nema veze s pevačem. Moj trip s kim ima veze, ali nema veze. To ja moram da priznam. Jebi ga, malo sam ono... Malo sam polupan. Mio, najdi ti ustani, molim te. Šta radi? Pa šta da... Je moguće da zbog njegovog tripa da je ovakav haos bio koliko... Da nije samo to. Nije samo to. Moguće, i to se onda nakupilo još sto stvari. Još sto nekih stvari, ali generalno... Uđenje, hoću poljubac, hoću kafu, to, da, šminkanje. Ali generalno, kada su te žurke ili tako neke proslave... Ti si rekla meni od Božića svaka žurka presela. Reći ću ti iskreno. Da, zaista. Od nove godine ja imam, kažem ti... Imam te prebačaje, imam to. Naravno da sam ja prešao preko toga. Ti si plako ko malo dete, kaže, opet su od mene napravili majmuna. Tako je, naravno. Samo da kažem. To je rekao, da. Da. Evo, ajde da ustanem iz poštovanja. Ono u svakta kaže afekt i šta misliš, šta ne misliš. Dobar, gledaj, ja iskreno te nove godine, ono ja kažem opet, ajde da se ne vraćam, ali to ponašanje, sve to, pa priča s ovim, s onim, ono. Znaš, meni je, ne znam, od tad imam te neke flešaje, nemam stalno, ali imam nekad, ono. Nekad, ono u trenucima, sve okej, sve okej, onda to kad manjak paži i sve to kad ja prebacim. Možda ja gledam u nekim situacijama, preteram kad je ta pažnja u pitanju. Ali u nekim situacijama apsolutno želim malo više pažnje. Znači to je to. Da preterujem, preterujem. Mirno, ćeš ti da kažeš koji muškarac pitanje? No ne, naravno, neću. Ja sad pričam o nekim stvarima, mislim koje su... Je vredan pažnje uopšte taj? Apsolutno ne. Ne. I nebuloze. Jeste nebuloze, što najgore. Nebuloze, zato ne želim da iznosim... Sloba nije. Ne želim, Milane, da pričam o tim stvarima. Ne znam ko je tu. Zato što... Boja nije. On kao prvo treba da se zapita, je li on normalan što uopšte pomišlja na tako nešto? Jel sam ja osoba koja bi primetila takvu osobu? Dovoljno. Dovoljno. Nemam šta da kažem. To je njegov problem. Ovde ne, on to treba sa sobom da reši. Ja kad nisam kriv, ja se dernjam, vrištim, murlam, znači cičim, njištim, ne znam šta. Kad sam kriv, šta da kažem? Treba da promeni to definitivno, jer ja znam da mu ne dajem povoda ni za šta. Što se tih stvari tiče, apsolutno. Neki drugi stvari da, ali što se tiče gledanja, flerta, tih stvari, to apsolutno ne. Što se toga tiče, ne, ali što se drugih stvari tiče, neke stvari bi volio da promeni. Meni je toliko žao lepog Miće, on... Čovjek, zamisli, budiš se i sad ti moraš... Prvo smo Marka, pa posle Miću. On onim murenim čarapama.
sedi, gleda da li mu majice padaju s foteljom. Meni je drago što sa Markom se družim, znači napolju, i sa Mićom se čujem često. I drago je što Mića mene... Ko Marko, koji je sad na godišnjem. Mića mene poznaje u duši, apsolutno zna kad imam prebačaje, kad sam ozbiljan, tako da drago mi je što nas sasluša i drago mi je što nas trpi. Nadam se da ćemo dolaziti kod njega. Dođite nekad i mirom kod njega. Pa to sam... Donesite neku Miloštu, nešto. Ja se... U ovom su... Ja ne mogu... Boga mi ćeš ti do kraja ići kod njega da ti pomogne. Bukvalno, ali bukvalno. E, Mićo i ja došao. Ovo se očeo sa krivi, to je to. Čije brzo bjeri odmah. Djedin bjeri. Preko jezera pliva djedin bjeri. Da, da, video sam ja, da, da. Milan, to samo kad zove kod Mića. Ali sluša kroz zid. To je istina. U periori je slušao. Danas sam pio kafu i svi ko tišina da čuje. Da mi je neko rekao da se žena sajaka puna sa glavi da se mjerila, pa i bađe li vjerujemo. Neću. Koji perike će početi žaline da stavlja, da ga ne prepoznaju? Pa i Marko, ti si meni rekao nešto, pitaj, ne znam u emisiji kad si rekao čak i umislio nešto kad si pokazao na mene isto. Zna i Marko da imam ja prema. Dobre, ja znam da on ima... Kako, otkad to? To je baca videla za od zadruge četiri. E pa dobro, kao da nije nešto novo. Sve prebačaje sam preživeo njegu. To su neke stvari koje su njemu dešavale. To je ljubomora. O, kad se zaljubio je ljubomora i šta sad? Ali nije samo... Može to da iznesu. Ali dosta si poradila na njemu. Ne, jeste ljubomora. Iako, kako vi kažete, sad ima godina, toliko ja ne smatram. A mene boli dupe kad mi pričaju za godine. Ali možeš da se menjaš, možeš da se menjaš. Ono, ako moram da budem prost. Ali možeš da se menjaš, kažem ti. Ne, mogu. Ali hoću da kažem, Milane, ja jesam mnogo ljubomorna. Tiše, molim vas. Mnogo ljubomorna osoba, ali u ovom slučaju nije to samo ljubomora. To su ti neki... Ne znam, pleševi. Strahovi, pleševi. Da, to je to. Eto, iskreno. Eto što da. I misliš da će se to ponavljati? Iskreno da budem, mislim da će se ponavljati. Neću da lažem da ponavljat će se, ali ja sam pripretila sljedeći put kada budeš... Ne bih drugačije ne gledao preko dana nikad. Ne daj Bože da... Ona tvrdi da će se ponavljati kada će da... Ne ponavljat će se, to njegovo 100%. Ja znam njega, Marko, ne možemo preko noći da prestane sa seče tako nešto. Dobro, ali sve je ređe. Imali se... Da, na dva dana. Dana se spojili, pa sedam. Ne, evo, moram da kažem, stvarno moram da kažem... Inače, vaša veza nema nikakav problem osim toga. Osjećam potrebu... Čekajte! Osjećam potrebu bez obzira na to što se ja svađam s ljudima i to. Mi ćemo se svađati, 5 mjeseci smo još tu, raspravljati ko zna zbog čega sve. Mi svi mi ovdje, kako već. Ali moram da se izvinim ljudima, kad se svađamo, ono me učutkuje, jebi ga, ne mogu da se sudržim ako ih probudim, izvinite. Eto, to je ono što osjećam potrebu da moram da kažem. Ako uvažite to, uvažili ste, a ovako možemo se napušavamo oko drugih stvari. Ne, tu mi je krivo, to je iskreno, kad probudim ljude, oni čak i čute i neće niko da mi kaže, jer znaju, prebacio, ne ono kao da ne bi ulazili u svađu, nego daj, ono, pusti budalo. Tako da, ono, izvinjavam se za to. Bolje da se isvađaš nego da trpiš pa da pukneš i onda da ješ da budeš bežiš. Ali ona mi rekao kaže, izađi napolje i svađaš. Da, to mi ona kaže, majko. Ali trenutak jebe. Znaš šta, da gledalci nisu mogli da uhvate za koga ti misliš, zato što ona nikoga ne gleda. Ali ja ta trpim kad ono... Matora, gori pored tebe, ti ne vidiš Matoru. Matora priča s njom, plače možda. Ne, ti samo pričaš s Mijonom. I tako i s ove strane. Mijona ne vidi nikoga. A ja znam. Ja i kad sam se muvakao sa njom... Vi imate jedan stream, vi ste cijelu emisiju u svojoj priči, vi nemate pojma na čemu se radi. Nemaju veze sa životom. Ne. I kad su se muvali, on kao dođa priča... Kaže, onda gleda neko. Koga? Mi ne možemo... Mislim, mi, ni gledaoci. Ne može niko da uhvati koga na koga. Išli smo na Slobu, na Božu. Ne znam. Ali meni je sumnje Boža zato što je rekao je bebice jednom prilikom da obratim pažnju na to što Boža... Zato što se olako premestio dole kod vas. I Boža sve češće dolazi kod nas gore za šank. Njegova majka reka da oželi neku finu i kulturu, pa evo, vratno, on se doselio ovde. Na svakome da se potrudi, ali ja mislim da će slabo uspeti kod da mi oduzme Mijonu, a sad... Ne mogu da branim. Nema šta da me oduzme, ja se ne dam i to ja već... Moraš da obučeš čarobne sandale, kaže kuma, da imaš gilje, kaže prste ti ovako vire. Jo, imam najsavršenije prste, mogu da... Ja to tvrdim da imam najsavršenije prste i stopala. Niko nije pričao prstima nego giljama. Dobro. Ne, rekla da imaš prste, santimetre, santimetre da ti vire. Kako ti znaš? Pa rekao je to za stolom. A i za stolom, ja sam slušao periodici, plakao sam od smeka. Da, za stolom ti izađu u sami. Bila Maja i kuma. A ne, ma to su smešni njene smešni. Ja kažem, ja mogu, ovo ja znam, imam i ja te pore, mogu ja, gledaj, na 101 način.
Gledaj, bez obzira na neke rasprave, neke svađe, ono, nekad ja gledam i suzdržim se negde da ne idem ono, znaš, iskreno imam ja svašta da kažem. Pa stvarno se suzdržiš kada kažeš da čistiš moje uloške. Pa bolje da se... Nemo to opet i uloštima, hoćeš da naravno da hoću. Neću da se ponavljam, ja sam da hoću. Ja ću se ponavljati. Jer to nisu stvari koje možda kažeš da povučeš. Ali ti dižeš to sebi i dalje potencijalno. Pritom si u prošlom razgovoru rekao da tvrdiš. Tako da, znaš, ne znam šta ti kažem. Tužim je šta da radim. Samo da kažem, brineš šta ću ja da radim. Tuži da brineš šta ću ja da radim. Također, kad komentarišeš pancire kaoštikove, onda si ti zemljara koje se pojavljaju mešanjiš. Ja to nisam pominjao. Šta ti nije smiješ? Kože šta ću ja da radim? Te porice sam ja prošao. Naravno. Na tri šibice meni ne možeš da radim. Šta me briga, šta ti priča? Ako te blam, ne znam šta ti kažem. Zapitaj se ti kao, znaš kad bih trebala sramota ti kao. Vidiš, druže, kad pominješ kaoštikov pancir. Ono što pričaš, jer te tamo negde sluša neko. Ne, nije, apsolutno. Ali ne možeš da izađeš samom u raspravi. Moraš da paziš u raspravama. Bolje da si iskomentarisao moj fizički izgled, kao što si rekao sam bedevija, nego bilo šta. Naravno imaš pravo. Ali neke stvari koje iznosiš su laži, koje nisu uopšte pristojne. Kad te Miona iskomentarisala da je ružno uložak, jer evo priča čitava kuća o tom blamu, e onda sad kao, neću pričam o tom. Nije Miona u ovom. Izvini. Ponavljali da je istina, da istina tjesti. Ne, iskreno. Šta je istina? Ja nekad izgovorim bljotinu. Šta? To što je rekao je istina, ali da pričamo dalje o tome nećemo. A, istina je, stani, stani, stani. Ali Ružnja, kad si ti rekla za krevet, evo za mene pre, ponašala se kao da imam hepatitis. Odakle tebi da ti to pričaš? Ti si se tako ponašala. Ti si bila ispizdela što ja sedim na krevetu. Ne, ne. Prvo, a drugo, ako ti znaš što je istina, onda si ti zajedno sa njim. Neko koji je uradio Papa Nikolao i DNK u Loška Everyday, gde ste bili ti, Aneli, Elica i ja. A hoćeš da kažeš da ja svoje prljave u Loške stavljam sebi, pošto ih ja ribam, a ne tebi koja nisi u ovoj kući ništa uradila, osim dve čaše obrisala. Ajde, bre, sram te bilo, bre, seljanko jedna. Ovde si istina bila. Naravno, bila si seljanka od uvek. Bila si seljanka od uvek. Da, ova žena ništa nije radila u odabranima, samo je svoje šoljice prala, pošto sam seljanka. Bila si seljanka od uvek. Da, nisi sklanjala ništa. Da, bila si odrasla. Samo da kažem. Dobro, i Miona. Šta i? Šta žvači, što je kultura malo. Šta te voli kurac, šta radi? Ja ne znam kako da se radi. Šta ti radiš? To što mažeš senku i ovde glumiš finu damu, misliš da si dama. Ja ne glumim finu damu, ja jesam. Ti jesi seljanka. Ja, dobro, to je tvoja mišlja, ti imaš seljačke postupke. Kada dođeš, žvaćeš tu žvaku, ovako njanju seljanku. Idi, molim te, zakaži tezgu tamo gde grmiš u Bosni i Jarimise. Pozdrav za klub, barom da pevaš za 5000 dinara. Vi koji ćete da... Jel tvrdiš da pevam tu iza te pare? Vi ćete da vidite, vi ćete da komentarišete da li sam ja ovde na prevaru došao da zarađujem pare. Tako da, eto, ja da kažem nešto o tome. Šta si rekla, Milene, izvini? Čula si, ako nisi čula... Kaže, vi ćete da tvrdite da sam ja ovde na prevaru došao da zaradim pare. Jesi. Izdala si prijateljicu. I ti nemaš pravo apsolutno nikom da sereš do ovog stola. Ja imam pravo da pričam što god. Ti možeš samo da sereš. Došli ti da pričaš o prijateljstvu, a ne o tome gde Miona peva, da li će da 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 peva, pa super, dobro, ja ti si meni toliko slatka, preslatka. Ti si meni taka gotiva. A ti si meni odrasla. Pa dobro, šta ti kažem? Šta da ti kažem? To imaš da kažeš, šta ti seler, nema šta da kažeš, hvala. A ne, s tobom pričam se, deci, da ti ne bi ukazala možda dužno puštovanje. Idi malo, očisti, donesi još nešto. Idi, donesi, potrčko. Ja sam bio glovo i potrčko. Šta si ti danas govorio? Kažeš ti meni, ja ne pravo. Ja ne pravo. Ti si potrško, ulakaču, čmar, šliktara, glumiš, ludilo, hoćeš lažne veze. Šta si ti, propala realiti učestnice, nisi ni učestnice. Evo, ne, ja vidim, jasno. Bulja od učestnice, nula. Počeka sam bila fair prema tebi. Ma bre, valjuga. Ona mi nije inspirativna, Milane. Ti si pevač,
šuti. Ova mi nije ona ceo dan ju vređa, govore da jede govna. Da. Pa dobro, ona to. A Tamara kuće to i tuje, nema veze. Pa to je to, Milane. Milane, što se tiče... Milane, mi smo završili, a neče... Ona tebi nosao gore da je. Onda ću mi rekao da će računati. Usro sam se. I prestani da mi gledaš u krevet. Sramota te može biti. Da, ja. Žmiru mali, drukarice. Drukaru mala. Ovdje dolaziš i žmiraš. Ovako. Pa gledaj. Za tebe si pričaj napolje da si kumina služava i ovdje. Prvo izađe iz bolje, uparkira se u bolju. Ali da te od muke zato vređa da jedeš g, zato što mora da sažiš. Uparkira se na male pa stane u bolju lagavka. Uđe u bolju, izađe iz bolje i žmira me ovdje. Kao što ja šutim na tebi. Ja tebe ne vređam, ja kažem da je u kuću. I da si kodno. A ja gledam. A kad doćeš ovako, izađi iz bolje. Ja tebe komentarišam, tebe meni samo kažem. Ovako, Malecka se uparkira u bolnicu. Ovako, čučur. Možeš, jel ja tu šutim na tvoju temu? Što gledaš? I dođeš da ne izvadiš oči da ne gledaš. Mogu da ja kažem šta imam da kažem? A ne slušam te. Ne, ne znam dok ne voditelja koja je šta ti da reći mene. Ovako mi. Ja nisam ima pitanje u mene. Svima se vama obratim. Ja sam vam bila i tekako dobra kad sam svima pomagala što god je trebalo. Pa sad samo za radi za kompaniju kuma. Milane, Milane, evo ne znam. Samo za kumu radi. Meni je ovako. Ona je prema Mioni i meni bila fenomenalna. Jesam. I odjednom. Jesam. Nikad je uvredili ništa loše. Čak i ono kad su pitali. Niti je ko tražio da pomaže. Čak i kad su je pitali da li je zaljubljena. Milane. Pa dobro. Kad su pitali da li je zaljubljena u mene, rekao taman posla. Uvijek priđe normalno. Tebe to smo definisali, to nisam ja, to su postavili meni pitanje gledalci, izvini. A ti jesi. To ona rekla sama juče. Naravno da jesam, sviđaš mi se. Ali nisam ja kriv što jeste, samo da dovršim. Dobro, vi ste nek četiri godine razine, to je to. Ja neću biti prema tebi bez obraza. Kad si bez obraza, ja sam bez obraza. Evo ovako, Milane, izvini. Tiše dole! I odjednog nagla promjena, jer pada pod utisak. A volim ja te kompleksašice, znaš kako. Ti, čekaj, ja iskompleksiram. Mene, kuniti se, mene, ne, ali bez zemlje. On je iskompleksiran. Tako je. Pa nisam iskompleksiran. U ljubavi sam ljubovoran, lestambo, ali iskompleksiran nisam. Da, da. Ja sam lagan i uspešan, volim me kuniti. Šta je mala, jak se ide u dobu i zakaže teza za pet soma. Odjednom promenila. Iza kaže, obre, ovo menjaš te ribice, tako neko kura na televiziji. Jebi ga, ne menjam tvoje. Dobila si reč, gospođo. A ti kad dođeš ovde, počeš kad dođeš te ribice, gridaš, radim njaz, druže. Šta je to? Pala si u senku nje, to ti je. Šta je to? Žvaćeš ribice, druže. Ako dobiješ reč, ispoštuješ kopa zuba, žena, šta radi. Prstu šlag, voditelju tortu, pa liješ. Moju tortu? Darko, dobro, Darko. Ja vas sam Darko. Ej, izvani bademe što si podala za Božić, dve i pukile. Smeo vam se ceo sto. Ne kultura. Ceo sto vam se smeo. Ne kultura. Ne pusti bademe, to su smešne priče. Da odneseš suveše. Smešne priče odnela dve kile. Šar, kakav ste badem ukrali dve kile za Božić? Ne ukrali, ne podjeli. Odnela sa stola, donosila kutice. Kaže. A nećemo kućemo bademe, mi nismo jeftini. Ne, ne, mi na sitru ne igramo. Ne, nećemo. Znaš koji pomoć, steko je dignio i tamo da vidiš, brate, prodavnicu parkirala, majke. Tiše dole! Šta parkirala? Neću da pričamo kućijama ovo, moram. Nećemo. Liže prste. Može, izvoli. Pa može, njima pričaš. Sramota me, to je sramota. Pa nemoj da pričaš ja za svima, pričaj konkretno o ovoj situaciji. Marite me se predstavljena posle pet meseci. Ja prodo druga nisam. Bila dobra sa svima, onda su mi govorili sa svima si dobra, nisi pravi. Okej, pređi na Šajna mi ovo. Ja u trenutku kada sam ušla. Ovo je moja stvar. Ne zanima me, prekidam te odmah. Ne, ne, ne. Ne možeš da pričaš u ulazku posle pet meseci. Ne, samo da ti kažem nešto. Pričaj o Šajni Joni, daj ti ne. Ja sam rekla neke činjenice. Ma, pusti kad ti ušla. Kakav ulazak, pre. Što si ponašanje prema nama dvoma promenila? Zato što ti nisam imala priliku reći. Tako reci. Ja opet mislim sve ono što sam ti rekla pa i ja kad sam ušla. Da idealiziraš veru, ne zanima me to, ali što si ljuta na Mijonu i mene i gledaš mi u kre... Prođeš... Kad sam ja bila dobacila jednu riječ
Nikad! Jeste, šta tako je! Majke mi, nikad se nisam na nju naljutio. Ja nemam apsolutno, ja sam Milanović i tako ne dijeli mišljenje oko sreda. Pošalje! Vidi, navije, navije, ne ti si, navije, pa ti si. Ja jesam to, ne moraš da ponavljam. Sviđa mi se tvoja šerpa frizura. Tiše! Po kuću, kakav sam ljak. Po kući, i onda, Milena, znaš šta, Jel su isti, izašli takvi moji klipovi? Milena, šta je Milena, što se posađali? Milena, počekaj, sam vrede, vidiš mi do kraja. Sada se ko su meni prijatelji, ako me zovu, kontrolnik me zovu. Pa jesam prijatelji. Ali nisam gledala i svoju vezu. Ona nije loša. Ne, ja ću svima pomoći. Ti to služaj, ako misliš da vas ima. Zovu te servisirka. Ja sam ne bavim time argumentima. Ti nemaš šta meni da kažeš. Rekao sam ti sve što sam rekao. Rekao sam ti sve što sam rekao.